Zdravstveno stanje četvorice povređenih rudara koji su hospitalizovani u Niškom kliničkom centru je stabilno, kaže pomoćnik direktora za hirušku delatnost Kliničkog centra Niš, Goran Stanojević. Trenutno u Kliničkom centru u Nišu se nalaze četvorica povređenih iz teške rudarske nesreće. Od toga dvojica su na klinici za neurohirurgiju van životne opasnosti, u toku su određene dijagnostičke procedure, ali su na odelenju, što pokazuje da su van životne opasnosti. Jedan pacijent na klinici za vaskularnu, odnosno odeljenju za grudnu hirurgiju, takođe u dobrom opštem stanju, i jedan pacijent povređeni je na klinici za ortopediju, u toku je hiruška intervencija zbrinjavanja povređenih ekstremiteta, tako da očekujemo da će nakon hiruške intervencije on biti dobro. Rudari se osjećaju dobro. Dobro. Dobro se osjećam sad. Bolje je sad nego što je bilo. Se sećate nesreće možda? Ne sećam te, ne. To se ne sećam nikako kad se počeo kreće i ne sećam se to ništa. Dobro, samo dobro. Čega se sećate? Skoro ničeg, spavao sam kad je došlo do udesa i onda su me probudili kad sam već bio okrenut. I tako, troje klage su im brtvi. Povređene je danas obišao državni sekretar Ministarstva rudarstva i prostornog planiranja Tomislav Šubaranović, koji je najavio pomoć porodicama, ali i izmene u zakonima koje će povećati bezbednost rudara. Ovo je jedna velika tragedija uopšte, ne za rudarstvo, uopšte za čim jedan ljudski život se izgubi, je velika tragedija za celu državu, a ne trojica rudara su preminula, trudit će se normalno. Ministarstvo uvek stoji rudarstvo, bar iza svojih rudara, tako da svakako ministar je dole, ministar Bačević u Vranju, znači on je dole obišao, je pomoćnik ministra, smo ovde da obiđemo ove ljude i da im damo bar jednu podršku malu. Treba što više uložiti i napora i sredstava u zaštitu, naročito ljudskih života, ali ovo kad se desi, to je tako, to je neplanirano, što kažem, svi oni imaju i šlemove, što se dalo videti na slikama i ovo, ali eto, to je, bar sva vozila moraju da budu sigurna, trebaju te puteve, to su ipak planinski putevi, rudnički, koje treba možda malo proširiti, srediti. Ministar rudarstva Milan Bačević posetio je povređene rudare koji su smešteni u bolnici u Vranju. U saobraćajnoj nesreći koja se dogodila u nedelju ujutru na lokalnom putu Kriva Feja-Bosilegrad, trojica rudara su poginula.